bolje kotiraju i da mnogo bolje rade i više, što je najvažnije, a isto tako i da malinari imaju dobre zasade. Na svemu možete da uštedite, ali na sadnom materijalu nikako. A sada pričamo o cveću koje se ne proizvodi samo za gledanje, već i za nešto drugo. Šta biste rekli da je ovo kada prvo pogledate? Na šta vam ovo liči? Izgleda pomalo kao suncokret i logično, dosta je velika parcela, što da ne. Ali ko bi sjeo suncokret tako gusto? Vrlo čudno, a i vidi se da je razmak nekako više kao da je korišćena žitna selica, a ne ona za suncokret. U pravu ste, nije suncokret, ali jeste neki cvet. I to neven. I u ovom slučaju cvet je i plod. Milutin Stojanović i Sandra Wendler su posijali ovih skoro hektar pod nevenom u okolini Beograda. Tako je, ovdje je neven, kalendula Cimljalis, posejano je u 1. aprila. Sad trenutno je na 5-6 cm, treba dođe 10-12 da bi ga okupali. Krajem maja, početkom juna bi treba početi cveta i onda kreće prva berba. Neveni biljka poreklom iz južne i jugoistočne Evrope, dakle autohton je za naše krajeve, odakle se kasnije proširio po svetu. Od davnina se koristi u narodnoj medicini. Kod nas, a na drugim mestima, se cvet čak i jede u salatama, pa se čak i jede i list koji ima karakterističnu gorčinu kod starih biljaka. Neven sadrži ulja, triterpene, flavonoide i mnoge druge korisne supstance zbog čega se koristi u kozmetici protiv kožnih oboljenja, a pošto ima jedinjenja koje organizmu deluju kao estrogeni, čak se koristi za regulaciju ciklusa kod žena. Dakle, to je sigurno lekovita, korisna biljka za koju je industrija zainteresovana. Što se same tehnologije uzgoja tiče i gustine, sadnje, imajte u vidu, odnosno setve, izvinjamo se, imajte u vidu da će se ovo ipak prorediti. Mehanički se deo biljaka skida u nekom momentu vegetacije, od toga se pravi sadni materijal. Ovde je neven podsejan direktno setvom, za što je potrebno malo veštine, a mnogo je lakše da kupite sadni materijal koji je ovako u sakcijama, pa da ga onda rasađujete. Ovo je išlo direktno setvom. Duše, prve pripreme bila bitna, u oktobru smo porali, bacili smo stajsko đubrivo, ostajalo normalno. Onda smo krajem februara porali opet još jedan put, onda išlo sitnjavanje zemljišta, išlo je ravnjenje, onda je prošao valjak i onda išlo setvo, u stvari traktorom smo seli u selici za žito. Samo što je drugačiji raspored, malo smo tu morali da štelujemo mašinu i tako. I direktno setvom išlo, 2 cm dubinu, na razmak redova 40 cm od reda do reda. Zavisi kako gde i kako gde izbija, treba bi 10 do 15 cm da bude u pravcu. Međutim, to će biti malo više, pa ćemo ga saditi negde drugde, sorry. Aha, saditi u kom smislu? Dakle, vidimo da je on ovde gušći nego što bi trebalo. Šta će biti sa viškom biljaka sa ove parcele? Moraće da se rasadi i trebalo bi, vjerojatno, ko bude želeo da prodamo kao rasad. Znači, vi ćete dobiti ovde rasad? Tako je, tako je. Kad će biti taj rasad spreman? Pa tako bi trebalo pre kraja početka juna. 1., 2., 3. juna se zavisi od biljke kako će porasti. Što, koliko će tad biti visoka biljka kad budete vadili rasad? Trebalo bi oko 12-13 cm da bude, 14, se zavisi. Visine. I koliko ćete imati sadnica rasta, koliko planirate? Ovde je oko 3 kg semena otišlo, sad ne znam, vidjet ćemo, prvi put radimo pa ćemo vidjeti. Po nekim proračunima, mi smo gledali cvet i kad se osuši, koliko bi u stvari prinos trebalo da bude, a što se tiče rasada vidjet ćemo. Verovatno, barem 20 cm treba da bude od biljke do biljke. Razmaha raste u bohor i širi se brzo. U Srbiji je ipak najvažnije pitanje kome će se to prodati, da li ima plasmana. Udruženje Lintor iz Kragujevca prati tu tematiku. Pa to je pitanje na mestu, jer kad neko sadi nešto, prvo treba da uvek razmišlja kome će da ga proda. Međutim, ima i ona druga deviza, svaka roba ima svoga kupca. Ima interesovanja za lekovito bilje uopšte i neven baš ima visoko mesto u tome. Problem je nama u Srbiji što ne možemo da proizvedemo dovoljnu količinu da bude to dovoljna kontingent za izvoz, jer oni ne mogu da kupe 10 kg 100 kg, nego kad se kupuje, kad se izvozi. Zato ja idem sa ljudima i stalno mi se javljaju, stalno su novi članovi udruženja Lincura, tako da ovaj proizvodi malo, onaj proizvodi malo, pa mi skupimo za taj jedan kontingent, pa krenemo u izvoz, znači prodaja. Idu lekovite svrhe za lekove, za pravljanje melema, ulja, dobar je u, ne znam, i u dodatku drugih koji mešaju nam bilja. Može da koristite. Vi pravite meleme ili sve planirate da prodate? Nešto da, ali sad trenutno treba da vidite certifikat.
tako nešto. Milutin i Sandra rade nevena veliko za industriju i to je sigurno dobar način da se iskoristi zemljište. Međutim, iako jednostavno želite da imate malo domaćeg melema ili nešto lepo i na manjim površinama, što da ne? Kada opština ne organizuje nešto što bi trebalo, onda se ljudi samo organizuju. Postoji jedna interesantna pijaca, najveća kvantaška pijaca za jagode u Srbiji, sigurno, koja je nastala spontano u jednom našem sjajnom kraju, tamo kod Mačva, Pocerina, tamo su odlični proizvođači jagode.